Još uvek nije poznato da li su apeli lekara urodili plodom kada je u pitanju imunizacija među mladima. Jedno je sigurno, predavanja na fakultetima se odvijaju, a među studentima brojni su razlozi za i protiv vakcinacije. Svako može da odluči da li želi ili ne. Ja sam odlučila iz nekih svojih razloga da želim. Da li si vakcinisan? Ne. Zašto? Da bih video koja će se vakcina najbolje pokazati, pa ću onda odlučiti. Protiv virusa gripa se isto tako vakciniše na svakih 6 meseci i često ne pomogne. Koji su tvoji bili razlozi da to učiniš? Da se ne razbolim, da, od skora. Pa nisam imao neke posebne razloge, više neka dodatna mera opreza. Počinjala je školska godina, pa rekoh da se osiguram. Među onima koji obole od koronavirusa mahom dominiraju nevakcinisani studenti, kažu u Zavodu za zdravstvenu zaštitu. U proseku od 20 do 50 studenata sedmično odluči se za vakcinaciju. Mi imunizaciju se sprovodimo redovno. Znači, taj broj generalno je zadovoljavajući. U principu, jako je važno da oni shvate isto značaj imunizacije. Kod nas se trenutno sprovodi imunizacija Sinopharm i Pfizer vakcinom. U domovima zauzete sobe čekaju i nove studente, jer je u toku novi krug za prijavu smeštaja, u kojima trenutno boravi skoro 2.500 studenata. Od toga ih je 5 zaraženih i nalaze se u sobama za izolaciju u svojim studentskim domovima. Jedan student je u domu Živojin Ćulum, 2 su u Car Lazar studentskom domu, 1 je u studentskom domu Feš Klara i 1 osoba nam je u studentskom domu na Sajmu. U studentskom domu Slobodan Bajić trenutno nemamo ni jednu zaraženu osobu i mi kao i svi studentski domovi imamo sobe za izolaciju. Od januara njihovu sobu za izolaciju koristila su 3 studenta kojima se uz pomoć poziva na broj kol centra dostavljala hrane i piće. Iz domova kažu da su za dobru epidemijsku situaciju smeštaju zaslužni kako zaposleni, tako i akademci, koji poštuju sve propisane mere kao i pravila ponašanja u domu.